dalje. Znači, isto pitanje postavljamo sada našoj dragoj gošći Ivani Malenko, poznati TV voditelj, urednik, novinar, koja je načinila 100 dragocenih intervjua, upravo razgovora, ne direktno na ovu temu, ali kroz mnoge njene intervjue koje ste možda videli, uvek se provlačila pitanje pozitivne i negativne energije čoveštva ili nečoveštva, bez obzira da li su gosti bili teški ili ne. Ivana, izvoli, da li, pošto je ovo prvo pitanje, da odmah razjasnimo, bilo postavljeno tako da bude maksimalno neutralno, međutim, pre svega smo mislili, Tamara i ja sa prvim pitanjem, na očigledno urušene vrednostni sistem poslednjih 30 godina, mislim da to svako primećuje, od obrazovanja, kako je gospodin lepo govorio, do odnosa na ulici, u autobusu, do rečnika, do mnogih drugih stvari. Živimo jedno urušavanje društva već 30 godina. Dakle, isto pitanje, da li je to samo došlo stihijski, ili smo se mi negde povlačili onako i čutali i govorili, čuti može gore. Prvo da vas pozdravim sve, da se predstavim, ja sam Ivana Malenko, ja sam autor emisije Glas života koja je ostala sada u drugom mediju, ima preko 500 emisija, možete pogledati. Ova rečenica, ostati čovek u doba nečoveštva, to jeste pozadina zapravo svega toga što ja radim i sada se produkcija i emisija zove Svetlo. Svetlo sa Ivanom Malenko, svetlo kao ljubav, svetlo kao duša. Tamara, drago mi je i hvala ti puno za glas duše, jer svi smo mi duše. Ja bih volila u mom stilu, jer ja sam neko ko pravi emisije, da se prvo ispravite, pošto ste ovde došli ja mislim da se mi svi osjećamo kao ljudi čim smo ovde i da smo duboko negde povređeni čim smo tražili ovu temu. Da se ispravite, jer to je već situacija kada je bolje, kada organi stoje pravo. A ja ću da obučem bele rukavice, zato što nečoveštvo dolazi kao nešto najviše, kao nešto najbolje upakovano, kao nešto što nas toliko mami i ne možemo da mu odolimo. I zato se mi borimo, kad je gospođa moja cenjena rekla da se ne možemo odbraniti, ne možemo, jer to nešto što mi je predstavljeno fantastično. Čovjek u doba nečoveštva, šta je čovjek? Svi mi imamo definiciju čoveka, koju sebi govorimo, koju govorimo bližnjima i svi mi mislimo da smo ljudi, da smo fantastični ljudi. Ja sam susret sa tom možda rečenicom imala u 24. godini kad sam počela radni vek posle fakulteta u jednoj velikoj kompaniji, da sam čula priče upravo o ljudima koji nisu ispali ljudi. Da bi ti ljudi koji su mi te priče pričali, upravo posle mesec, 2, 3, 5, upravo to isto uradili sa velikim opravdanjem sebe. Što znači da smo mi ljudi sposobni za sve. Da pišemo pesme, ali i da ubijemo. Sposobni smo da volimo i da povredimo. A vreme je za mene svako i glupo i pametno. Zavisi samo od nas. Neko sam ko veruje da smo svi napravljeni Božjom kreacijom, što znači da smo, da kažemo, Božji ljudi, da smo to sve. A takođe imamo i kao meru onog dobrog u nama. I kad sam pročitala ovu rečenicu opet, setila sam se Sizifa i njegovog zadatka koji je dobio od bogova da kotrlja kamen do vrha planine i stalno kad bi se taj kamen, milimetar mu je falilo do vrha, on bi se skotrljao na dole. Što znači da smo svi mi u traženju suštine i da nam to uvek beži. Nepravda, nečoveštvo, okrutnost, mučenje, to sam napisala. Mislim da je to u nama. Mislim da niko ne može da nas muči kao mi sami. Ja sad mogu da vas uvredim, da priđem vama, da vam kažem nešto ružno. Možda u nekoj situaciji životnoj, ako se isprepletemo, da vas povredim. Na vama je, ne da se zaštitite. Ne možete. Od bola ne možete. Barem pričamo o sebi. Da boli, boli. Boli mnogo.
Ali uvek posle takvog bola sam shvatila u stvari da je to jedna duboka transformacija mene same. I da nisam bila posle toga sposobnija. Nisam bila ni spremnija. Nisam ni sada spremna. Ali jesam jača za dalje. I mislim da je to zapravo borba protiv svega ovoga. Ako govorimo o vremenu, jeste vreme sa kojim ja ne mogu da se složim, jer ja sam, da kažemo, po nekim parametrima iz fine kuće, što bi se reklo, vaspitana, učena, da je, pa čak i to obrazovanje, i zvanično, to je možda bitno. Sada više ništa nije bitno. Sada više ne znam što je bitno. Ali isto tako, imam ćerku koju u 19. godini, koju sam upravo vaspitavala u ovom vremenu, koja smatram da se nije povela lošim uticajima, ne mislim da je to moja zasluga, mislim da je to njeno učenje. Upravo da se okretala uvek ka onom boljem i kad je doživljavala loše situacije, a svi mi to su naravno bezazlene, one koje smo mi doživjeli u godinama su iskustvo bolnija, nisu lakša. Mislila sam kad sam bila mala, Bože, kad porastim ništa ga neće boleti, sve ću znati, sve je bolnije. Tako da, čovek i nečovek, dragi moji ljudi, ja mislim da je to u nama i da je to večna borba između tog uzvišenog božanstva u nama i tog ništavila materijalnog. I da tu moramo biti, kaže popularna reč, u balansu. Ajde, nećemo to ili ajde, možemo da kažemo u balansu, ali da se trudimo da uvek budemo ljudi. Imala sam situacije da budem nečovek, zarad svog dobra u ovom materijalnom svetu, i posle toga mi je nekad bilo krivo, smatrala sam, bože, što sam glupa, što sam tako vaspitana. Ti kad sve prođe, pa prođe još neko vreme, sam shvatila zapravo da je put čoveka teži, ali bolji. Uvek izađete na sve. I uvek ćemo izaći na sve. To je ono što ja želim da vam kažem i moje iskustvo do sada. Mislim da imam onako neke životne situacije koje o tome. Hvala. Isto pitanje, slično pitanje, naravno, za Ivanu Malenko. Ivana, ti si pomenula malo pre da imaš i čerku, da ona ima neko svoje vaspitanje. Ono što nekako želim da izvučem ovo veče, zapravo da konstatujem ono što svi znamo, a nedovoljno često podsjetimo sebe da smo jednostavno uspeli mi, naše generacije, sve ovde koji smo, da prođemo jedan titanski put od 90. godina, svašta nismo preživjeli, bombardovanje, sankcije, nestašice, dizelaše, mislim, žene, kese, vorda, bunda, mislim, do dana današnjeg, jedno ludilo. Sada, ono što je najzanimljivije, to su naša deca, nekome i njihovi unuci. Svet se menja, urušene su oni sistemi vrednosti koji su nas podigli. Nema više onih toplih baka i deka koje su otišle u bajku, nažalost. To je ono što, recimo, možda nas zanima. Evo, sad si rekla za gospođu Adžetku, jeste, nije ni ona prototip takve bake. Jer moji roditelji, rekla sam, oni su da kažem, ti ni to moći, jedna kad je bila malo, ona je mene pitala, mama, zašto ja nemam pravu babu i deku? Ne znam šta znači to. To je to, baš je pitala. Baba, ja živim u selu. Dobro, pravu babu i dedu. Ovo ste vi u pravu da treba da se osvrnemo na zapravo ono naše poreklo. Kako smo preživali? Pa naša duša zna. Upravo je mislim da nam je definitivno genetika takva. Da mi otpor pružamo pa pružamo. I mi smo konstantno u tranziciji. Ja sam, da prve srednju školu, te teške godine ovde bila u Moskvi, kad je tamo plata bila $30. Ja ne znam kako su oni živeli kad je za $17 se mogu da kupi šunku i vodu u to vreme. Onda u Bugarskoj sam živjela kad je Bugarska ušla u Evropsku uniju. Preko noći odjednom trčali su u tu Evropsku uniju. Dan pre nove godine su čak u svoje plate mogli i da izađu jednom mesečno u restoran. Posle tog 1. januara više niko nije mogao. Tako da su cene porasle, sve se to promenilo. Mislim da
Mi moramo izabrati svoj put lični, ovo je individualnost o kojoj pričamo svi, ali jeste teško. To se mora povezati upravo i sa grupom. Mi ne možemo biti van sistema, mi moramo biti prihvaćeni, ali biti i jaki i svoji. Jer kolega je pomenuo i rad. Ja sam radila u velikoj korporaciji 15 godina gde vi niste čak ni čovek, vi ste broj. Mislim, od petka do ponedeljka da vas nema, nikoga se ne seti, na vaše mesto dolazi, ne na vaše, to nije ništa lično, kad shvatite da to nije lično, nekako preživite, valjda vam to daje snagu. Ali dve stvari su nas, mislim, inače kao čovečanstvo, u stvari najviše nas time, da kažemo, menjaju, to su moda i strah. To su dve stvari koje 100 godina, to su istraživanja ovoj pravljena, prvo su uveli strah, ali im to nije bilo dovoljno, jer su još i postojali ljudi koji se ne plaše. Onda su stavili modu. Upravo taj, to nije više sistem vrednosti, to je ono, moraš da budeš prototip. U trendu. Da. I to je ta borba. Ja, na primjer, mislim da svi mi koji ne prihvatamo to, nismo deo nečega. Znači, ne možemo biti na tom nekom vrhu, ali kad shvatimo da je taj vrh upravo dno dna. To će se vrlo brzo pokazati, ali krug se okreće. Ja verujem da smo svi mi na istom i da svi doživljavamo iste stvari, samo u različito vreme. Preživjeli smo, ne znam kako, a preživjet ćemo, mislim, upravo našom jačinom. Upravo time, deca žive u ovom vremenu. Sad ja na neke stvari ne razumem kod njih i prosto ne mogu ni da utičem, ali ona baza, što je ona sigurnost koju svi mi treba da imamo, mislim da je to podloga svega. Mislim da će to stručnjaci bolje reći, da se stvarno ta baza koja je dobro napravljena, ništa vas ne može poljuljati. Može vas poljuljati, ali ne može vas izbaciti sa tog puta. Prosto se vraćate na taj put. Znači, svoj put da spoznamo sebe i šta ćemo, hrabro i napred. Hvala Ivana, predlaže.